Lav je bio umoran. On leže u hlad da se odmori i zaspa. Prolazeći tuda, miš reši da pretrči preko lava. Međutim, lav se probudi i ščepa miša. Jeli Malecki, zar se ti kod tolike širine usuđuješ da preko mojih leđa put praviš? Šta ćemo sada? Govori, viknu lav. Moćni lave, odgovori miš umiljato. Mnogo sam pogrešio, priznajem. Molim te da mi oprostiš. Nikada više neću to da učinim. Ovo je prvi i poslednji put. Uostalom pomisli, kakva bi to slava bila za lava da ubije miša. Lav se slatko nasmeja i pusti miša zdravog i čitavog. Posle nekoliko dana, lav se nesrećno uhvati u jaku mrežu koju su postavili lovci. Nije mogao da se izvuče, pa je rikao. To je čuo miš, odmah je dotrčao. Kada je ugledao svog dobrotvora u mreži, nije gubio vreme. Počeo je da grize užad i malo po malo načinio dovoljno veliki otvor kroz koji se lav izvukao i tako izbavio. Kakve su čudne stvari dešavaju na ovom svetu, reče lav. Ko bi ikada pomislio da jedan miš može da spasi lava od smrti? Pouka basni. Čini dobro jer dobro se dobrim vraća.